poštovani gledalci Red televizije, počinje još jedna emisija, dva, možda tri. Kao što vidimo u prethodnim danima, jako vam se dopada ova emisija i nekako stalno, bar meni, tako i mojim kolegama, pa i na Red televizije pišete i dajete svoje predloge i to je ono što nam najviše pokazuje koliko u stvari i pratite ovu emisiju i mi smo tu da uvažimo kako vaše predloge, tako i naše međusobno s obzirom da se bavimo aktuelnim temama i time ćemo se baviti u narednom periodu, a hvala Bogu u Srbiji pa i u regionu aktuelnih tema na pretek. Tako će biti i danas, zajedno sa mnom će komentarisati i voditi ovu emisiju, naravno, moja, što bi ona rekla, najdraža koleginica Anastasija Buđić Stacy. Ćao, Anči. Ćao, nismo se videle. Nismo se videle jedno 5 minuta. Dobar dan svim našim gledaocima, dobro nam došli. Već ste navikli da se družimo od 14 do 16 časova, kao što je moja koleginica Ana rekla. Najdraža. Imaćemo najdraža, to da se podvuče crvenom hemijskom, molim vas. Imaćemo pregršt interesantnih tema, što naslova, imaćemo sedmu silu, novinare koji će sa nama komentarisati najaktuelnije teme, malo ćemo to činiti Ana i ja, ali imamo sjajne gošće. Još uvek vam nećemo reći ko će sa nama biti u studiju, ali mogu samo da vam kažem da ćete se oduševiti. Sad ne znam da li je simptomatično ovo vreme sa nazivom njihove grupe, da li je to slučajnost ili sudbina. Ma ja ne verujem slučajno. Baš danas, da, biti s nama u studiju, pravo je Ana, ništa nije slučajno, tako da ima tu još i telefonskih poziva sa aktuelnim ljudima na našoj javnoj sceni. Ono što možemo da vam sa sigurnošću kažemo jeste da vredi da ostanete puna 2 sata uz naš program. Možda 3. Možda 3, zato što će biti možda 2-3, možda 10 ekskluziva. Gostiju će zapravo biti sigurno više od 2-3 gosta. Da, to bar možemo reći. Dovoljno smo rekle na samom početku da gledalci ostanu do kraja, ali pričat ćemo naravno i u toku emisije o svemu i svačemu, ali pričat ćemo i sa vama. Znam da nazovete iz dana u dan i znam da mi svaki put kažemo uključit ćemo vas danas sigurno, pa uključit ćemo vas kasnije, pa onda vi zovete pa mi odbijamo poziv. Prosto, zato smo i dali naziv emisije 2, možda 3, jer sve nam sluti na to da će ova emisija trajati 3 sata, jer mi ne stižemo vas da uključimo. Ostale smo dužne kada smo kod uključenja i jedno divno uključenje koje smo imale u utorak i potrudit ćemo se da danas sa njom popričamo malo duže. Nećemo da otkrivamo zato što sam sigurna da nas neko danas prati ko nije gledao utorak pa ne zna o kome je reč. Reći ćemo samo da je u pitanju bivša učesnica zadruge. Ona se 2 puta takmičila, bila je i prošle godine, jako je zanimljiva i nalazi se na jednoj fenomenalnoj destinaciji, tako da jedva čekam i da nju uključimo, a do tada, hajde malo da Anastasija, pošto sam ja nekako navikla da ona sada odradi taj deo, bože kako god ovo zvučalo, da vam kažemo ono što smo vam pričali prethodnih godina, to je šta treba da čitate, šta treba da slušate, šta treba da gledate, gde treba da odete jednim klikom i sve ostalo. Naravno, naša braća i naše sestrice, u pitanju je Red portal, zovemo ga Multipraktik. Zašto? Zato što kada odete na Red portal, samo jednim klikom možete apsolutno besplatno pratiti sadržaj Red televizije i slušati Red radio. Zone romantičnije koje više vole da slušaju radio u svojim automobilima, 93,7 MHz kuća dobre muzike. Naravno, tu je Apolon. Pošaljete jednu poručicu i imate paket za neverovatnih 499 dinara. Možete gledati najaktuelnije i najbolje domaće serije, isto tako strane, domaće filmove, strane filmove. I imate sadržaj za klince i klinceze, crtane filmove. To je nešto što naša deca najviše vole da gledaju. Tu je naravno i Globaltel, operator budućnosti, tako volim da ga zovem. Nudi mnogo dobre povoljnosti za svoje korisnike, pogotovo ako se priključite ovako, pa ne mogu više da kažem ni na početku, ali s obzirom da je najmlađi operator kod nas, nudi mnogo besplatnog interneta, odlazećih poziva, poruka, zašto biste nešto platili skuplje kad možete povoljnije i imati mnogo više benefita u okviru svog operatera, tako da topla preporuka da se priključite Globaltel mreži. Moramo da spomenemo da je sinoć kako u Beogradu, tako i u Srbiji bilo
nevreme. Mene, ako pitaš, do sada nezapamćeno, baš je onako bilo čudno i verovali ne, ja sam bila u tom trenutku u teretani i taman da krenem iz teretane kući, kreće nevreme. Kao i smak sveta da se spremao. Ja sam se lepo vratila i nikad duže nisam bila u teretani. Ja kažem, to je bio znak od Boga da treba još da treniram, jel tako? Jo, ja ne znam šta je ono juče bilo, ali meni je zaista ljudi izgledalo kao da će smak sveta. Ja sam otrčala. Jesi se uplašila? Vidi, ja nisam bila kod svoje kuće. Ja sam izletela. Gde si bila? Bila sam. Bila si dobro, pa vi sad šalite kako želite. Ja sam se samo setila da je moj pas ostao u drugom stanu. Blekiša. Blekišić, da je meni veš ostao na terasi. I da, jako u roku od 3 sekunde, pošto vidim da će smak sveta ubrzo, ne izletim i ne stignem kući. Da, jako je bitno da uzmeš veš pred smak sveta. Ne, ne, ne. To je jako bitno. Vidi, bila je skupa garderoba u pitanju, svilena je onako neke košuljice, pantalonice. Ne znam kako da ti saopštim, ali da je smak sveta, džabeti, da li je skupa, jeftina i gde je, da li je pokislo ili nije. Ja sam razmišljala ružičasto, a još bitnije mi je bilo da moj mali pas ne ostane sam, zato što bi bila to ozbiljna trauma. Uplašio Blekiša. On je lajao na grmljavinu, svađa se. Mislim, haos je jedan pravio. Ali ono što je interesantno jeste kad sam sela u auto, kontejneri su se izmestili bukvalno. Ja u jednom trenutku Ana vozim i samo ovako bam, kontejner ispred mene. Srećom pa nije bio onaj totalno metalni. Ja sam se pogubila, ljudi. Ja sam ovako izašla iz auta pa ga pomeram. Pa pošto vozim terenca pa jednim točkom... Samo da sam te videla u tom trenutku. Vidi, ono je bilo, ja ne znam, tragikomično. Vozim, drveće pada. Samo gledam da me neko ne ubije. I mene i auto. Doduše, kasko sam osigurana, ali sasvim sve jedno. Ali opet i nije sve jedno. Nemam kasko na svoj život, tako da nekako sam ušla u kuću bukvalno cik pred totalni haos. Mislim da niko nije očekivao onako vreme tokom jučerašnjeg dana, to tačnije večeri, ali neko ko je sigurno razmišljao o vremenu i gledao vremensku prognozu, jeste sigurno neko ko pravi danas, na primjer, svadbu, pa ga je zanimalo kakvo je vreme. Ne znam da li znaš, ali danas prave svadbu, ako sam dobro informisana, Marija Mikić, pevačica i njen suprug. I evo, baš imamo i neki naslov koji je juče izašao njima, eto mi da im poželimo srećnost svadbu i da to sve prođe kako treba i kako su zamislili. Ali evo sada će režija da pusti naslov o njima, a mi onako malo da ih prokomentarišemo. Oni su izazvali baš, mislim, privlače veliku pažnju njih dvoje na društvenim mrežama. Ona je bila poznata naravno i pre toga, takmičila se u jednom takmičenju, da kažem, vrhunski soliste, lepo peva devojka, nastupa po raznim mestima u Beogradu, ali nekako još više je ona privukla pažnju od kada je stupila u tu neku vezu, s obzirom da oboje kačete neke zanimljive slike, zanimljive klipove zajednički. Ja sam imala priliku da gostujem sa njom u jednoj emisiji i onda je ona pričala neke anegdote. Zaista su zanimljive. Ja ne znam, evo, mi smo uživo, nisam čula režija šta mi je rekla, mi možemo da pustimo naslov. Ide sa telefona našeg, sa Red televizije, ali evo, sada ću da se povežem. Ne, ja sam nešto ukucala. Ti, Anastasija, priča, ja se povezem. Evo me, je li tako? Ja ću se samo nadovezati na ovo što si ti rekla. Zaista su duhoviti i naslov koji ćemo pročitati je vrlo duhovit. Nemojte ga shvatiti baš bukvalno, zato vam predlažemo da idete na Pink RS da vidite o čemu se tu zapravo radi. Kad smo izvlačile naslove i kad smo čitale sad će da vide i gledaoci naslova, ti i ja smo se žive ismejale, tako da je bilo jako simpatično. Dobro, ovo je čak i naslov na neki njihov šaljiv način. Mislim da se oni sigurno nisu ni nešto uvredili, prvo što nije uvredljiv naslov, a drugo što su i oni tako, što bi ti rekla, luckasti. Luckasti, evo kažu Mariji Mikić, budući muž rekao da joj smrde noge, a ona se sutra udaje za njega. Pevačica spremna da stane na ludi kamen, među gostima i Đoković i Noletova snajka, bila zadužena za venčanicu. Eto da pohvalimo i našu koleginicu Sašku, nekada Veselinov, sada Đoković. Ja sam videla njene kreacije, venčanica. Prvo sam videla kada je se ona udavala, pričala je da je sama kreirala sebi venčanicu i onda je tako, ja mislim, i došla na ideju da radi venčanice.
fenomenalne. Ja znam koliko je Saška talentovana i što se tiče ovog posla, ali koliko je ovako kreativna. Nosim naravno njene kupaće kostime, vrlo rado, ali evo sada za one koje ne znaju, ona kreira i venčanice i stvarno su venčanice onako baš unikatne. Tako je, tako je. Inače, kada uđe na Pink RS da pročitaju o ovoj temi, toliko je duhovito. Znaš, smejale smo se. Ja znam, ali vredi pročitati. Da, ali vredi pročitati definitivno. U stvari, ovo je anegdota kako su se njih dvoje upoznali. I eto, kao što vidite, pri dnu piše, oni danas imaju dvoje dece. Sjajno, da. I eto, odlučili su da i tu vezu krunišu brakom i ja verujem da će to biti svadba sa puno gostiju, ali eto, ispratit ćemo, pričat ćemo o tome i u narednim danima. Kao što bi se rekla, eto nama materijala. Eto nama materijala, samo neka je dece, neka je lepih događaja, neka je svadbi. Pričali smo i o nekim svadbama u prethodnim danima. Znamo da je još jedna svadba, ako se ne varam, danas u toku. Je li danas 20? Jeste. Pa jeste, trebalo bi da se Ša ženi. Trebalo bi. Trebalo bi, mislim, da pravi to što se kaže... oni su imali opštinsko, ja mislim da je danas crkveno venčanje, ali eto... Vidjet ćemo. I to ćemo ispratiti. Da, i to ćemo svakako ispratiti i naravno izvestiti vas čim budemo dobili ekskluzivni materijal. Kada smo kod lepih stvari, nažalost, uvek imamo i neke manje lepe i pričali smo u prošloj emisiji kada smo vodila Anastasija i ja o tim nekim temama koliko imamo raznih priča na našoj estradi, kako su neke javne ličnosti živele nekada, šta su sve prošle u životu i kako žive danas. Pa eto, spominjali smo i priču Mine Kostić, već dobro poznatu priču kako je odrasla, da je bila usvojena, promenila ime i ostalo. Sve ono što ste propustili u prethodnoj emisiji, svim prethodnim emisijama možete da pogledate naravno na našem YouTube kanalu. Ali evo još jedne tužne priče. U pitanju je naša velika zvezda Zorica Brunslik i evo možeš, Anastasija, ti da pročitaš i ovaj naslov. Jeste, evo kažu šokantno priznanje Zorice Brunslik. Mrzala sam svoju majku. Pevačica odrastala u bedi i siromaštvu, a evo kakve torture je preživljavala. Ovo niste znali, naravno, opširnije ovome na Pink RS-u možete pročitati. Da, pa obično malo starija garda, te generacije su zaista sve gradile bukvalno ni iz čega i mnogo im je trebalo da postignu ovo što su danas u životu. Znaš kako, generalno, ako mogu da kažem kako sam slušala starije, to neko vreme pre 20-30 godine stvarno samo po sebi bilo teže nego danas. Teže se živelo, naravno, svi to znaju, tako da verujem da zato, nažalost, ima više tih tužnih priča, ali ono što je lepo jeste da svi ti ljudi danas žive lepo, da su oni se izgradili i neke karijere, imaju svoje porodice, uspešni su, srećni su i mislim da sve te ljude koji su teže živeli u nekom tom ranijem detinjstvu, Bog nagradi nekim drugim stvarima. Pa tako je, to i Zoricu Brunslik znamo da ima i unučiće, i divnu porodicu, divan brak. Onaj kemiš stvarno važe za jedan od najlepših brakova na našoj estradi. I traju jako dugo. Kad god sam ih videla u bilo kojoj emisiji, na bilo kom slavlju, ja sam videla dvoje ljudi koji su zaljubljeni, a da ne pričamo koliko godina su zajedno. Tako da, eto, sigurno sam da je to neka njena nagrada. I ajde da pročitamo još jedan naslov, onda i da uvedemo naše gošće. Naravno, i što se tiče Zorice, zaista si u pravu. Velika porodica. Stvarno, ja to mislim što sam rekla. Velika porodica, ozbiljna karijera. Mislim da će se publika i gledalci složiti sa mnom. A hajde da pročitamo idući naslov. Tako je, ovo je njena prolazna faza. Goga Sekulić otvorila dušu o Ani Nikolić, pa prozvala koleginjice. Te estradne ajkule su najgore, kaže Goga Sekulić. Svašta su pokušale da mi urade. Pa ratovi na estradi su uvek... Ne jenjavaju, u jeku su. Uvek imamo neki aktuelni rat. Tako je, uvek je neko zatišje pred buru i kada nam se čini da je monotono, da je dosadno, da se niko ni sa kim ne svađa, da nema skandala. Pitanje je samo kad će se saznati ko je u svađi. Pitanje je samo vremena, to je, dragi naši gledalci, bukvalno uvek su u stanju neke pripravnosti, ratne, estradne, zatišje pred buru i onda odjedanput, ju, kako imamo 3, 4, 5, 7, 10 skandala, zapravo oni su se kuvali, krčkali, onda samo jedan po jedan skandal
skandal izlazi. Između ostalog, ovo je jedan od tih. Znamo da Ana Nikolić prolazi jedan teži period u životu. Naravno, želimo joj brzo oporavak i šaljemo joj podršku. A ono što je takođe neminovno jeste da mnogi njene kolege nisu to dočekale na isti način. Ovdje imamo naslov gde je Goga Sekulić pruža podršku Ani Nikolić, ali boga mi, imali smo priliku da vidimo izjave jakih koleginjica naših zvezdi, kao što je Jana, između ostalog, koje su negde jedva dočekale njen pad, nazovimo to tako pod znacima navodnika, težak period. To bi naši ljudi rekli onako narodski, udaraju magare dok je u blatu. Nemojte me shvatiti bukvalno, znate da parafraziram i na šta sam mislila. Znaš kako, mislim da je normalno da ljudi prosto budu podeljeni, da imamo različita mišljenja, pa tako i na samoj estradi. Uvek se nekako estrada deli ko je na čijoj strani. I pričat ćemo još o tome, ali eto da kažemo da smo mi zato odlučile danas da pozovemo tri gošće. Prosto morat će neko da presudi, jel tako? Pitaćemo i svašta nešto, da su dve pa mogu da kažu obe, ili da kaže ja sam na njenoj strani, ja sam na njenoj. Pa onda je pola-pola ovako, tri gošće i tu nema šta, mora da se zna. Ali pre nego što mi pustimo njihov spot, nakon spota naravno znaćete o kome se radi, o kome je reč, reći ću vam da je njima zajedničko to da su sve rođene 2002. godine. Jo, Anastasija. Šta to spaja Kraljevo, Gvineju, Afriku i Pariz? Pa Srbija. Njih dve imaju muzičku gimnaziju i muzičku srednju školu. Jedna je za komunikaciju i medije završila fakultet. Jedna od njih se bavila atletikom i fudbalom, jedna gimnastikom i baletom, a sve ih je ujedinila ljubav prema muzici. Hajde da pogledamo spot, onda ćete već sami zaključiti koja ekipa je sa nama u studiju danas. Ja rekla, kad se spoji Afrika, Gvineja, Kraljevo i Pariz, dobijemo Hurricane Junior. Dobar dan, drage dame, kako ste? Super, ali evo mala samo korekcija, nismo junior, nego mi smo senior, samo smo zamenile prvu postavu. Ali dobro, to lepo se nas predstavlja. Pa dobro, zbog godina. Zato što ste mlađe. Mlade ste mnogo. Pa jesmo, ali imamo 21 godinu, mi smo legalne svugde. Ma znaš kako, ja bi volila da mene ona najavila danas, moja koleginica Ana Radulović junior. Ja se uopšte ne bi bunila. To bi baš bilo slatko. Kako ste? Mi smo odlični. Možda malo umorno, ali svakako ni to ne smeta, stvarno smo super. Ali opravdano umorno. Radite dosta, snimate dosta, aktivne ste na društvenim mrežama dosta. Tako je. Gde ste radile poslednje? Poslednje smo bile u Makedoniji i tamo nam je bilo fenomenalno. Bile smo u Prilepu, publika je bila divna, stvarno smo napunile baterije. U stvari, mi kad odamo na nastup, mi ne istrošimo baterije, nego ih napunimo. Pokupimo njihovu dobru energiju i ovdje nam... Znači, bila je dobra energija u Makedoniji. Uvek. Saro, ti si odrasla ovdje kod nas u Srbiji. Tako je. Interesantno je da si trenirala fudbal, atletiku i sve to ovdje u Srbiji. Da. Sjajno. Kako ste se spojile vas tri? Doduše, pozdravljamo Zorana Milinkovića, vašeg idejnog tvorca. Da, zato Hurricane postoji, prva i druga postava. Naravno, pozdravljamo i vašu Anu. Ali kako je došlo do toga da baš vas tri nasledite prvu postavu, da vi postanete sada prva postava? I da li ste imale negde tremu, zato što su one zaista bile sjajne u tome što su radile? Verujem da je ovo pitanje koje najčešće dobijate, ali prosto mi imamo svakoga dana nove gledalce, tako da sigurna sam da neko danas prati ko možda nije čuo kako je došlo do toga, pa evo, ko želi od vas tri da kaže kako je sve krenulo. Pucajte, što bi se reklo. Da moramo pogledati na znam koja će. Sara jednom prilikom rekla... Ali nemojte na francuskom. Čula sam da pričate na francuskom. Malo prije pričajte... Učite neke reči s obzirom da sam jedna iz Francuske, pa ono, kao učim ja njih, one mene gramatički koriguju. Da, samo što za života neću naučiti da kažem kore.
ali nema veze. Sara je jednom prilikom rekla, nekim nebeskim silama smo se mi spojile. U stvari, mi ih zovemo sveto trojstvo. Znači, to je naša ovako pošala pošalica, ali stvarno Zoran, Ana i Nemanja, naš muzički producent, su tokom ugovora, još dok su trajale prethodne tri članice... Verovatno su znali da će doći kraj ugovora tako je. I već su se negde unapred pripremali da sastave nove tri devojke. Što je normalno, jeste, s obzirom da je grupa bila i dan danas je jedna od najjačih u nas. Da, i stvarno nam je čast što smo danas tu i što imamo njihovo ime, odnosno danas naše ime. Ali, eto, pronašli su nas Nemanja, mene, na primjer, poznaje od moje 12. godine, Nemanja Antonić, Anin rođeni brat Mionu. I Sara su sasvim slučajno našli, ubili smo jackpot sa njom. Čekajte, da li se neka od vas tri, da li ste se poznavali međusobno pre grupe? Ne. Niko se nije upoznala. Ne, upoznala smo se dan ugovora i onako baš bi se lepo skontala. A na društvenim mrežama? Ne, ni to. Jeste, na primjer, vidjela jedna drugu i... Čak ne. Evo, ti si mi iskakala na TikToku. Ništa. Ništa. Dolazite na jedno mesto u jednom danu sve tri i kako je to izgledalo? I dan pre toga ja pitam, ono, ja sam bila stigla par dana pre toga, znači pre potpisivanja ugovora u Srbiju i ono... Bila si u Francuskoj? Da. Dolazi zbog grupe u Srbiju? Da, zbog bila sam onako mnogo skeptična i rekla, ma ko je sa nama, ko je sa mnom u grupi, hoće da znam. Vidjet ćeš kad dođeš na potpisivanje. Nisi ni znala kako izgledaju. Ne, niti ime, niti ništa. I htjela sam ja da idem na društvenim mrežama da tražim... Pa žene, pa bilo bi čudno da... Gde od pratioca ono silnih njihovim, znači da tražim i da nađem. Ono, bukvalno... Isto, identično kao ti. Eto, šta ti je kad si stvari isti sa nekim ljudima? Da li ste se zamišljale ovo? Ne. Ne. Ja uopšte nisam htjela da imam ni predrasude, niti bilo šta, uopšte nisam ni htjela da razmišljam ko će biti sa mnom. Jako sam razmišljala i tražila, ali eto, na kraju se predstavilo se gdje sam pala na njih dve i nisam mogla bolji spoj da nađemo, tako da onako baš sam srećna što su njih dve pored mene. Kako ste se provali na prvom naslovu? Sad kreće turneja, imate nastupe i krećete da se upoznajete, da zajedno radite. Kako je to izgledalo? Pa naš prvi nastup je bio, ajde kažemo, pune emocije, jer nam je to inače prvi zajednički. Gdje je bio, izvini, što da pretim? U Svilajncu. U Svilajncu. Bravo. Da. Super. I ništa, publika je bila stvarno pozitivna, mi ni to nismo očekivali, mislili smo kao, aha, nova postava, sad će to možda da bude malo predrasuda i te neke stvari, ali mi smo tu izdominirale i eto. Skromno, Saro. Skromno. Pa lipa, tako i treba. Dosta sam bila skromna, ajde sad. Ma zašto bi bilo skromno kad ima razloga da ne bude? Iskreno, stvarno ste napravile bum i sigurna sam da su mnogi, pa evo krenut ću sebe, ja sam... Kako će sad izgleda nova grupa, šta će sad tu biti, jer znalo se, kao što si rekla, znalo se da se prekida saradnja, da ističe ugovor i svi smo negde i znali i očekivali da će se oformiti neka nova grupa. I naravno da smo svi imali neke, samo kažem, predrasude da, ja, pa ne, ko će sada njih da zamenu? Kako će izgledati? Da li će pokidale, što bi rekli? Lepe, da li će podjednako dobro pevati? Da li će, imate onaj faktor X, između ostalo, koji negde složit ćete se sa nama najbitniji za scenu? Onda smo onako ugledali vas i rekli smo, ma ne, to je to. U stvari, vi ste mene, ako pitate skroz suprotnost od Sanje, Ksenije i Ivane, što je u stvari poenta, jeli, to je poenta. Možda su svi negdje očekivali, pa sad će da se spoje tri devojke slične njima, ajde da pronađemo ko je koja, kao kad su bili moćni rangeri, pa ko je koji moćni ranger. Ali vi ste skroz različite, fantastičan spoj i ja mislim da je stvari to i poenta, što je ovo neka nova grupa, samo isti naziv. Hvala ti puno što si to rekla, nisi mogla lakše. Se slažeš? Da, stvarno se slažem, divno si sve to rekla. Uvijek imaju ljudi tu potrebu da kažu, one neće biti iste kao njih tri, mi ni ne trebamo da budemo kao njih tri. Mi smo nešto novo i to novo se gradi zajedno sa nama. Čini mi se da i sam duh i energija je drugačija s obzirom da, mislim da imate neku, ostala je stara publika, ali imate i neku novu publiku i mlađa publika je isto, vidim tu uz vas i pesme su vam na TikToku, pa ja sam prvo snimala. Ja opravim se mlađu tu. Ispalo je sad da sam ja kao mlađa publika, nisam mlađa, ali sam snimala. Ja moram da kažem da sam ja to vidjela. Izvini što sam se prekrala vidjela. Jel' dobro bilo? Da, čak sam i lajkovala. Ili jesi? To mi kaže. Ali čak smo ti podelili na našem profilu. Kako te ne znam? Evo, ekskluzive. Divno. Onda smo mi
pratioci odatle stigli. Ne, nego zato što si tako divna i posebna. Ali ćemo ostati da snimimo danas zajedno. Može. Eto, dogovorile smo se. Inače, kad se uporedite sa prvom postavom, zaista je tačno da svaka od vas ima neki svoj lični pečat. I kada komentarišu i prošle članice i vas, kao što Ana rekla, nijedna nije slična ni sa jednom, a svaka je baš onaj kvalitet koji treba da bude. Mene zanima po čemu se koja izdvaja. Kada, evo, na primjer, ti mi kaže o Mioni nešto, po čemu je ona specifična? I tako neka mi svaka kaže... Vidi, sama mi je odmah specifična. Žena je igrala futbal, da se razumemo odmah. Dobra, ali sigurno ima neku osobinu po kojoj je specifična. Da. Šta je to što vas međusobno razlikuje? Ima, Miona je dosta vatrena. Ima to nešto tako, nosi to... sa sobom tu neku jaku energiju. Sara je, ja što si digla to obro, kao pazi šta ćeš da kažeš, posle će da bude problem. Šalim se, ne, Sara nam je, ovako deluje, onako jako, ćutljivo, drži do sebe, ali u stvari je to jedan u duši anđeo koji nosi neku toliko pozitivnu energiju i unosi pozitivnu energiju svima nama svakodnevno, tako da meni generalno... Možemo da se družimo ovih dana, ali treba pozitivnu energiju, ono da ti kao... Ja čutim da možda imam previše pozitivne energije, pa kao pokušavam da je negde izbacim. Što ja nemam taj problem? Mislim, oni mi nije jasno. Sada hoćeš sada ti njih dve da nam kažeš nešto o njima? Pa Jovana, ajde prvo počnemo. Jovana je palčica. Ma, mala palčica, zato kada pobesni, ovdje, na primjer, bili smo zajedno na... Ovo je odličan kompliment, vidi? A ne, jesi, bili smo zajedno... Izašli smo zajedno u klub. Izvini, šala, kaže ona, za tebe, ona je za tebe rekla da si anđeo, a ti za nju pričaš kad pobesni. Ne, kada pobesni je stvarno je opasno, znači stvarno nema tu. Ona znači vas čuva. Mirna palčica, otišli smo mi u klub, neko je nešto, neka slika je bila u pitanju i kao sad ruka je bila na nekom nezgodnom položaju, vidiš Jovana ovako? Od tog nekog koji je teo s vama da se slika. Da, Jovana odmah, ovako pomera. Sari, bravo. Da, on je krenuo. On je krenuo, ja sam to odmah počela, ka Sarinom jednom delu tela gde sam ja, naravno. Znači ima i toga kao da se slikaju, a ruka se... Pa ima. Kao DNK, ne znam da ste gledali, kao Nataliju. Slučajno čovek, je li to bilo? Pa ja sam slučajno, pa gdje je što slučajno? Došla je ovako, isto koji će se slikom, dobro, okrenula ga i kao tamo je ti. Ali eto vidiš, na primjer, rekla si za nju da je ovako mirna, ona mi deluje da možda sama ne bi mogla da bi se zbunila, jel? Ne, bi mogla, ali ja sam imala u tom trenutku samo brzu reakciju. Da, zato što ja nisam primetila. On je to radio, mislim, krenuo je onako, da kažemo, potuljeno od pozadi, ali mislim, ja sam bila ispred, ja sam... Ti si videla? Reagovala, da, i kad se završila slika, i to me još pitao, jer smem da se slikam kad sam to uradila. Ja sam rekla, smeš, i on je završio, ja sam rekla, pa. I to je to. A kaži mi o Mioni iz tvojeg ugla. Miona. Sem što je vatrena, daj kaži. Miona ima sve. Miona je jedno mnogo, jedno veselo biće. Znači ona je nasmejana i kada je nervoza dođe na smese i kada si tužan dođe ovako kada je ajde, šta je bilo, ajde. Dok ne odgovoriš neće da prestane. Ja stvari se da sve tri ću da vas vodim sa sobom. Meni treba... Pomalo od svake energije. Znači ona je sposobna 24 sata, samo ovako čiki. Znači puna energije. Šećer, znači ko da si joj dao, znaš ono malom detetu kada šećer pa ona potreni. I onda ima energije ceo dan. Kao i previše, jel? Nekad je i previše, ali dobro, to nam dobro dođe. Nekad kada meni padne energija, nekad je tako je. Miona, ti da nam kažeš iz tvojeg ugla njima, o Kari Jovani. Možeš i na francuskom ako ne želim baš sve da te razumiju. Nećemo, znaju one sve što mislim da mislim sve najbolje o njima. Smatram da su dve prelepe i pretalentovane devojke i kao što sam rekla malo pre, ne bih mogla da zamislim da imam nekog drugog pored sebe. Čekajte se, ne rasplačem ovdje. Zašto smo baš emotivne, baš smo emotivne na ovakvih stvari, ali stvarno, kroz ovih, hajde, manje od godinu dana smo proživjeli dobre i loše trenutke. I uspone i padove. Čekaj, manje od godinu dana? Manje od godinu dana. Znači, evo za dva mjeseca bit će godinu dana, ali ono, stvarno smo doživjeli sve zajedno i doživjet ćemo još narednih godina, ali baš sam srećna što ih imam pored sebe i ako bi mogla ovako da ih opišem, Jovana je harizmatična, kako da kažem, ima puno poverenja u sebe, što i dobro nama dođe, jer onako, kad mi nemamo, uvek nas uzdigne i uvek ima dobru reč. Ja čak i ježim se, znači, onda se nasmeje. Ja, je, mnogo je
Ne, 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 moram da kažem da stvarno baš se vidi da ste iskrene kada pričate. Ne, stane, evo ti, gledaj mi oči. Ona će da se rasplače, ona nastavi. Da, i šta bi mogla još da kažem, da ona je jako onako deluje hladna na prvi pogled i možda ljudi neki put pomisle, imaju pogrešno misle o njoj onako kad je vide prvi put. Divna je osoba, mnogo je pozitivna, mnogo je brižna i onako stvarno je mnogo slatka i onako mala princezica naša, tako da je čuvamo ovako u dlanu. A Sara je isto Sara, tako, Sara je malo, kako da kažem, neki put je strah možda od nekih reakcija, ali ja mislim da to neki, kako da kažem, vetar u leđa koji je trebao na početku, pošto je ona ušla u taj svet nakon nas. Ja mislim da to što smo mi sa njom joj je baš dobro došlo. A i sve što možemo mi njoj da pomognemo da bi ona bila što bolje i bolje, mislim, uvijek će to da uradimo, zato što je to ekipa smo. Baš ste ekipa, jesmo. I vidi se vaša iskrenost, obično kad su grupe u pitanju, negde se prikazuje timski rad, kao svi se vole, super sarađuju, a u stvari su u energiji osjeti da to nije tako. U pričanju, ne mora ni energiju, u pričanju se osjeti da li neko priča iskreno ili ne. I pogotovo kada mi smo se našle na samom početku, prije nego što smo vas uvele, da smo namjerno pozvale vas tri da kada budemo nešto komentarisali, da ne može da bude izjednačeno, nego da mora nešto da se... Ali uvek pričaju kao pa ne mogu tri najbolje drugarice, pa ne mogu, ali vi meni delujete da nemate problema, na primjer dve se druže, treća, visiš sa strane. Nemamo problem, zato što imamo svako onako svoj period, na primjer kad se isključimo u toku dana i stvarno se onako razumemo po tom pitanju, znamo, znači stvarno se znamo, eto u pogledu, bukvalno kao što kaže Sara malo pre, kad ja neki put imam ono, tražim reči, pogledam Jovanu kao da mi telepatski onako šalje reči ili ona, a i da završim za nju, iako je deluje onako malo grubo, zato što ume tako da bude, zašto odrasla u Beogradu. Još kad kaže trenirala sam futbol. Da, da, trenirala je futbol, pa ja sam kickboks, ali to ništa ne znači. Ali, boga mi znači. Ona je balet, znači kažem, ona je mala princezica, mi smo ono, malo, kako se kaže, muževne. Ne, muškarače. Muškarače, dobro. Jesmo malo muškarače, ali kako se zove, ona je stvarno isto divno stvorenje, uvek je pozitivno nasmijena. Jeste da neki put ona ne bi znala kako da ti kaže, jer ona neki put ne zna baš kako reći da ti kaže da te ne uvredi, ali zato njen zagrljaj više znači nego bilo šta i onako... Onako, stvarno, eto. Sada ti koji ne dođe i kaže, ja volim, djevojčice moje... Ne, ona te zagrli iskreno i osjetiš, da. Čak, to je mi bio plan, da raspočete nas dve i čitati. Da, da, ja se ježim sve vreme i ostalo. Da. Ajde sad na one malo ne tako lepe stvari. Sigurna sam, s obzirom da baš puno nastupate i evo, kao što si rekla, već skoro godinu dana, pored toga za to slikanje, šta, da li ste imali neku neprijatnost? Šta vam se to dešava na tim nastupima? Imamo tri devojke, sigurno da muškarci prilaze, pa imali smo prilike, nažalost, da vidimo na festivalima da je današnja omladina malo onako surova i da nije baš određen deo vaspitan kako treba, pa su gađale vaše koleginice na nastupima. Da li se vama desila neka neprijatnost? Da li ste vi doživjeli nešto što je neki pek? Nije vam se... Ma, da, iskreno možemo slobodno da kažemo i najiskrenije da nam se nije desilo ništa hvala za sad. Bogu. Hvala Bogu. Na svakom nastupu je bilo... mislim, stvarno, na svakom nastupu je bilo divno. Publika je uvek divno reagovala. Ali valjda ljudi nam kažu da emitujemo tu neku pozitivnu energiju i onda se valjda ona je tako i vraća. Čime zračiš, to i privlačiš. Jeste, kako zračiš, tako i privlačiš. Baš tako. A što se tiče situacije koja se desila i na music, kako komentarišete to? Eto. Komentarišemo da nikada nećemo to podržavati, naravno. I opet ponavljamo, ono što stalno pričamo, nasilje nikada nije rešenje. Mijana je skoro u jednom intervju pomenula da i pored situacije koja se desila, velikog masakra u Beogradu, koji mislim da mnogi porodici dalje sanjaju, da se takve stvari opet dešavaju, a toliko danas... Od straha, naravno. Da, toliko danas smo svi pričali o tome, svi su pisali na društvenim mrežama, uživo, ma bilo kako, širili svoje mišljenje kako to nije dobro, kako je to loše. Nije prošlo ni mjesec dana, takve stvari se ponovo dešavaju. Ali zašto je energija sjajna? Zato ću vam postaviti jedno pitanje koje važi za sve tri. Koliko vam je ulazak u grupu promenio život?
Svaka je imala život pre ulaska u grupu. Da. Šta se kod svake pojedinačno onako u kratkim crtama promenilo? I šta ste radile pre nego što ste osnovale grupu? Ko će prvi? Ajde, možemo da krenemo. Pa mislim da je mene lično grupa i čitav ovaj projekat od početka naterao da budem, ne naterao, nego ne na silu. Onako pozitivno promenio da budem dosta zrelija, da samostalno neke stvari više radim, da živim sama, da onako razmišljam malo. Na dužnost. Jeste, da, i da dosta gledam u budućnost, više nego što sam ranije. Iskreno mislim da je to i dobra stvar. Zato što onako ta budućnost je ipak nešto što vidim u ovom trenutku sa njih dve i samo sa njih dve. I da mi je to nekako i prioritet trenutno. I mislim da sam uz njih dve naučila još više da volim, još više da poštujem, još više da pokazujem tako neku ljubav. A i da, joj Mijona, molim te, nemoj te gledam. Joj! Ja ne mogu se razpoče. Neću, držat ću se, imam šminku. Nema veze, popravit ćemo, vidite, te suze su najiskrenije i najlepše suze, tako da, evo, ja se ježim sve, ti si mi sledom da se ježim, jer su to stvarno neke lepe stvari, a lepe, redko je videti ovako da se neko uklopi, pogotovo što vas je tri, redko je videti i dve osobe, a kamoli tri. Da. I pogotovo što je ženski tim. Da me ne shvate pogrešno, ljudi, tri žene. Tri žene, da. Jesi, jesi. Stvarno. Da, ali mi smo nekako... Ne svakidaš. Stvarno, i ljudi nam kažu kao da ste srodne duše, kao da ste jedna duša. Pa sigurno, da ima razlog što ste se spojile. A kaži nam samo čime si se bavila pre osnivanja... Ja sam išla u medicinsku školu i želela sam svim srcem da odem na medicinu i da budem doktor, što se kaže. I stvarno mi je to velika ljubav ostala i mislim da ću se jednom trenutku možda čak i vratiti na taj put. Misliš da se posvetiš uporedo? Jeste, uporedo, ali ne u ovom trenutku, zato što sam sad stvarno maksimalno fokusirana na ovo, ali ako se stvarno ukaže neka prilika, hoću. Znači, voliš medicinu. Mnogo volim i volim taj kontakt sa ljudima, kada vidim nečiji osmeh, kada zna ta neka osoba, neću nazvati pacijenta, ali ta osoba koja je prosto potrebna pomoć, kada vidim taj iskreni osmeh, meni je to nešto najlepše. Kad znaš da si nekome pomogao. Jeste, kad znaš da si nekome pomogao, nekome u nemoći, nekome u trenutku kada nema šta drugo. Odmah da ti kažem, pa ti pomažeš i sada pesmom i to ti je isto. Treba da budeš srećna jer ti ulepšaš nekome dan. Mene je jedino kad sam tužna, može muzika da raspolaš. I čokolada. Tako, pa ne idem baš toliko, vidi ti kažem, možda 100 grama, ti imaš malo više od 100 grama. Pa dobro. Kaži mi, čime si se ti bavila i ono što je Anastasija pitala, šta je kod tebe promenilo u životu? Pa, bavila sam se muzikom, išla sam u muzičku školu, svirala klavir. I gimnaziju čini mi si srednju, ili tako? Muzičku. Reći ću ja pa sve. Dobro, neki instrument. Klavir. Bravo. Pa uporedo sam trenirala atletiku i futbal, ne znam, mnogo volim sportove, mnogo volim futbal, to je uvijek od malena, ne znam, odbojka mi nije bila nikad, ne znam, neki specijalni sport, uvijek mi je bila košarka, futbal, atletika. Kod nas si trenirala futbal u Srbiji? Da. I kako izgleda ženski futbal? Jao, to je... Možemo da idemo jednom da snimamo, da igramo. Evo nas pet, evo ekipa. Može, što da ne, ja sam uvijek za futbol. Ja sam da napravimo jedan prilog kako igramo futbol. Može. Mislim da će biti za... Ali idemo, bit će sjajno. Našat ćemo još jednu devojku i delimo se. Ali, kako zove, ženski futbol je malo grublji od muškog. Stvarno? Da, zato što kosa. Pa vezat ćemo. Vežeš je, ali uvijek se desi. Pa čupam se čupam. Uvijek se desi svega. To dozvoljeno? Pa nije, ali, znaš, ono, kada... Pa kako te počupa? Pa što te počupa? Pa kada, znaš, ono, hoće neko loptu da ti uzme, pa mora malo da te gurne, pa te povuče malo nazad, pošto ne možeš za majicu, pa kosa, tu te bolje osjećaš. Pa vidi sudija da se čupate. Redko kad. Onda kada se pobuniš, onda ti dobiješ crveni karton, što se meni desilo, na primjer. Znači, tebe počupaju, ti se pobuniš i dobiješ crveni karton. Znači, što krema se svađam. Ovaj ženski futbol zvuči sjajno. Znači, krema sam baš da se svađam. Ali atletiku, pa tu sam dobro. To mi je dalo neku brzinu koju sam ja htjela da igram u futbalu i eto. A šta je promenilo kod tebe danas u životu? Pa ozbiljnost, odgovornost, rad, red i disciplina. Zna se vreme neko ograničeno koje imam, ali dobro.
To sam tražila, to sam i dobila. Popularnost. Tako je. Mi ona kod tebe? Šta ćemo prvo? Čite, prvo šta sam radila ili prvo šta mi se promenilo? Dobro. Ja sam išla 5 godine na solfeđo, tako da školovana sam u muzici, ali nikad nisam bila ni na pevanju, ni na šta. A išla sam u srednju školu gde sam imala umetnost i pravo. I onda sam prešla u školu jezika, isto u Francusku. Studirala sam znači godinu dana na fakultetu, pa sam se onda malo tražila. Ja sam išla u školu, znači fakultet isto šminkanja, zona SFX, to je ono... Specijalni efekt. Da, specijalni efekt je ono za filmove i ostalo. Stvarno? Da, i onda sam nakon toga opet se tražila i nešto sam htela nešto drugo. I onda je došao Hurricane. I onda sam došla i eto šta mi je promenio život, što sam skroz promenila državu. Ostavila sam sve ljude koje volim tamo. Slobodno to da kažem, da. Pa i jeste. I mesto i gde živiš. Da, znači ovde sam došla samostalno da živim. Na početku mi je bilo malo teško, s obzirom da mi je rodbina van Beograda. Tako da onako, bilo mi je malo teško na početku, pogotovo što se nikad nisam od mame odvajala. I onako, stvarno mi je bilo teško na početku, ali hvala Bogu imala sam njih dve. I... Živite zajedno? Pa više ne, ali u početku, da. Da, u početku jesmo, ali kada živimo zajedno, verujte nam. Trenutno je svaka... Samo za spavanje nismo zajedno. E, da, jeste. Svaka je u nekom svom miru, ali smo svaki dan po cijel dan zajedno i ne možemo da zamislimo dan jedna bez druge, stvarno. Ono što je takođe interesantno, da ste i vi bile kandidatkinje za Euroviziju, imale ste sjajan styling, ali da li vam je i to bilo onako teško, s obzirom da je prva postava takođe bila pobedila, otešla preko, da li ste imali onaj pritisak, pa mi moramo da pobedimo zato što su i one, i kako ste to podnele, i sve tri ste jako mlade, koliko vam je bilo teško da se nosite generalno sa čitavim tim pritiskom i koliko je on uticao na takmičenje? Pa mislim da smo najviše tamo otišli da bi potvrdile da smo mi nove članice i da ljudi vide i čuju da mi možemo i da smo stvarno zaslužile mesto koje smo dobile. I ja mislim da smo to dobro odradile sa obzirom koliko smo onako lapsus kratak vremena imali. I mislim da i sa celim timom smo se slagali da možemo mi to da izvedemo i eto. Mislim, srećne smo bile uopšte što smo došli do finala, sa obzirom da par meseci su bili prošli nakon potpisivanja ugovora, nakon početka te zajedničke karijere, da kažem, tako da ono, stvarno smo bile i ponosne i srećne, iako nismo pobedili, stvarno to nije bilo uopšte merilo našeg uspeha, niti bilo šta. Da, to je samo znači, bilo ono, brzo kursa. Više je bilo onako, mislim, takmičenje za nas, u smislu da vidimo koliko vredimo u tom trenutku. I koliko dobro radimo kao tim. Da. Svaka od vas je rekla o drugoj nekoj osobini. Ja moram da kažem da ja mislim da ste sve tri hrabre, s obzirom da je stvarno velika odgovornost posle jedne tako oformljene grupe da dođete vi, da nastupate negde, jer uvek stoji to u ljudima, pa jer su prosto navikli na njih i treba im vremena da se naviknu. I na vas, tako da imali ste hrabrost, ali verujem da ste imali i podršku. Zato hoću da vas pitam, mlade ste, kao što Anastasija rekla, što su rekli vaši roditelji? Okruženje, porodica, prijatelji. Nije imao niko problema, opet treba da, pa sigurna sam, nekad se malo obučete i, što se kaže, opuštenije, pa opet žene ste prosto na nastupima, može svašta da se desi, naravno da ste vi zaštićene, ali iz ugla jednog roditelja mogu da kažem da sigurno postoji neka briga. Pa postoji, ali mi svakako videli ste u svakom našem spotu, iako smo u kupaćem i uvijek imamo nešto zavezano. Znači, pazite na te stvari? Pa ne pazim ja to zbog, ajde kažeš, mame i tate, pazim zbog sebe jer se hoću da se osjećam prijatnije i sutra kad budem gledala taj spot, da mi taj spot bude lep na svoj način. Ako ja na Instagramu nekad ću uopšte... Šalce. Pa ne, nije problem da ja okačim, ali jedna je slika, a drugo je snimak. Bravo, daj mi ruku, bravo. Pojašnjujte što bih ti rekla pre neki dan. Zato što ja kažem, ja sliku mogu da sklonim kad hoću. Tako je. I onda ljudi ne razumeju zašto je tako, ali niste znači imali problema da je neko protiv toga da bi... vaših najbližih, ne. Ma ne, tamo posla i mislim da sve tri dosta vodimo računa o tome kako se ponašamo, šta radimo, šta pričamo. Jesmo prirodne i spontane, ali uvek onako imamo negde u glavi
da sutra ne treba nikada se stidimo naših postupaka i naše karijere i da uvijek budemo ponosni sutra za 10 godina kad naša deca budu nas gledala, da budu ponosni što su onako, da što smo mi njihove majke, mislim, da, ali stvarno, da, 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 da se naučila da razmišljaš na duže staze. Eto, opet se povezala. Ti onda baš dala. Pa ne, si naučila na duge. Ne, ne razmišljam o tome, ali, deca, stvarno, ali mislim, stvarno tako treba. A i, ne, mislim, generalno, kad god nas neko vidi, tačno se osjeti to da mi ne nosimo neku vulgarnost sa sobom, nego ono što svi nas tri stalno pričamo, dama stvarno jeste uvek u modi i tako će biti da ostaće. Vi ste prestavke, spotovi su vam divni. Mene jako zanima, s obzirom sem što muzički napredujete, pred vama su godine i godine sjajnog rada, družit ćemo se mi pa ćemo onako prolaziti kroz sve to zajedno. Koliko volite ekranizaciju, snimanje spotova? Znam da često i putujete, da li ste nešto snimali i na Karibima možda? Još uvijek nismo. Nadamo se da ćemo otići, ali bile smo u Crnu Goru. Mm-hmm. Generalno ove sve spotove su bile snimljeni u Beogradu i okolini. Mm-hmm. Ali ja mislim da ko se najbolje osjeća u tome je Jovana. Ona obožava kamere. Ja meni isto je na volim početku kameru. Bio problem. čekaj, objasni zašto. Pa ne znam, ja mislim da imam traume od Zvezde Granda, pa onako mi je ostalo ono kamere, to je meni, neko me sudi. Ali vremenom onako sam se oslobodila i ono rekli mi koriguj ovo i sad onako šarmiram kameru. Ali Sara koja je prvi put stala, i sad ću te hvalim mi nema, da se ljutiš i poslije ti je zabranjeno da me znači, grdiš. Znači stvarno mrzim to kad rade, ali ajde. Ali ajde da, dozvolit ćeš mi. Prvi spot snimamo, Sara staje pred kameru i sad niko ne zna šta očekuješ čovječa, prvi put snima spot. Ona kad je krenula da se ponaša s kamerom, da sa njom flertuje, da onako njen pogled, sve. Mi ovako gledamo svi sa strane, to je znači, to. To je to. Zvezda, ona je nosila ali u sebi tu zvezdu. Od fudbala do... A uvijek sam htjela da se bavim muzikom. Uvijek mi je to bilo, jednog dana ću... I to sam pričala. Posljednjih godina sam to pričala svaki dan ljudima, meni niko nije verovao i sam jednog dana sam se javila. I sada ti kao... veruju. Ali evo jedno pitanje, zašto uvijek kad jedna žena radi nešto što bi muško, po znacima navoda, trebao da radi, onda je vama osuđena, e pa ti si muškarača. Može da bude i ženica na igra futbol. Naravno, može, evo... Ja kad hoću da bude ženica na ja mogu, kad neću... Vidi, ja sam se bavila malo istraživačkim novinarstvom, prvi put vas ugošćavamo danas, malo da ja vidim šta tu sve ima oko vas. Kad sam vidjela si ti trenirala futbol, onda te sad vidim ovako, devojka ženstvena, maksimalno, nekako u pravu si ti, ne ide jedno s drugim, ali prosto, evo, može žena biti lepa i ženstvena, a i da zna da igra futbol. Da. Stalno izlaze klipovi sa devojkama, na određenim sajmovima sa devojkama koje treniraju futbol i ja sam stvarno mnogo puta vidjela lepe i zgodne devojke, ali spomenula si da su dame uvek u modi, spominjali smo sve modu. Mogu da li možemo u stvari da vas bacimo malo u vatru? Može, da. Da komentarišemo neke stylinge. Ajde, pucaj. Malo prokomentarišemo styling je bivša članica vaše grupe, pa ajde, hoćemo da, da krenemo od ne vidimo. Sanje. Evo sada će da izađe na ekranu slika. Ajde sada da krenemo od Mione. Od 1 do 10 ti malo prokomentarišeš styling. Ja sam gledala, tačnije Anastasija i ja smo zajedno izvlačile slike, gledale smo da budu to neki stylingzi obični, da nisu sa nastupa, zato što verujem da su ih oblačili na nastupima stilisti. Da. Pa rekla bi 8,5, s obzirom da je baš lepa tu i lepo obučena. Ne bih stavila 10 kroz 10 zato što znam da može mnogo bolje i da izgledala je milion puta mnogo bolje, tako da je to 8,5. 8,5, dobro. Ali baš je lepo. Da. Jovana? Pa ovo mi baš deluje, onako liči mi na Sanju, baš je tako njen taj vibe daje. S ovim crnim i tako ova naranđasta i plava koja se ovako lepo ističu, jesi bi tako rekla, možda 9 od 10, zato što je stvarno prelepa. Dobro, 17,5. Neću da joj dam 10 zato što znam da ona uvijek ima nokte, ali evo, pošto na ovoj slici nema nokte, dobit će... Dobit će 9, eto. Dobro, znači ali 26, ako sam dobro izračunala. I ona je uvijek lepa. Dobro, idemo dalje. Hajmo Kseniju. Hoćemo, Saro, tebe da krenemo. Koliko sam rekla, 26,5 je Sanja. Dobro.
Dobro, ovde je ono old school, ono, klasika. Ali to je njena faza, koliko sam ispratila privatno je ovog Ksenija. Da. Ovo su dnevni neki stylinzi. Da. Pa dobro, može 8. Znam da može i dnevno da je bude mnogo bolje. Jeli, dobro. Tako da 8. Dobro. Miona? Pa ja bi tako otprilike 7,5-8. Zato što isto, pošto, mislim, pratila smo ih i pre nego što smo ušli u grupu i naravno, znamo kako može mnogo moćno da izgleda jer su stvarno ribetine. Izvinite na rečniku, ali stvarno su ribetine, da se razumemo. Tako da znamo da možemo, da mogu mnogo bolje, iako im ovo fantastično stoji. Je li ova Eiffelova kula iza mene? Ne? Nije. Jeste? Slučajno si baš sela tu, je li? Da. To je ono što smo rekli, ništa nije slučajno. Koja je ocena za Kseniju? Rekla sam 7,5-8, 7,5-8, eto. 7,5, dobro, znači 15,5. Ja bih tako dala. Milijana. Isto neka sedmica, zato što malo mi tu fali nekog nakita, nešto, makar malo da otvori kombinaciju, ali opet... Znači, 23. Ali Ksenina lepota 100 od 10. Dobro. Da. I hoćemo na kratke, jer samo da vidimo sa režijom, da li moramo odmah na reklame ili imamo vremena Ivanu da... brzinske ocene za Ivanu. Ivana... Ja moram da kažem, evo, ovo mi je 9,5 od 10. Zašto? Zato što baš mi onako izgleda moćno ova kosa, onako baš joj je dala tu jačinu. Ona ima tu bujnu kosu da bilo šta da obuče onako i stvari sve tri. One uvek imaju onako kosu i mnogo moćno izgledaju, a neka mi... A zašto sam je dala 9,5? Ivana, viri ti bre tela. Aha, inače bi bila 10. Brzo, Miona, ocena... Pa i ja bi tu negde... 8,5-9, zato što može i nešto, neki nakit, nešto, ali ovako mi je baš lepa i neću da privilegujem nijedno, zato što i ona je baš onako simple obučena, jako je lepo, ali mogli i ona bolje. Samo ocenu, vam kažemo. 8,5-9 zbog nakita. Dobro. Ivana je pobedila u stylinzima od ovih što smo izabrali. Idemo na kratke reklame, brzo smo tu. I poštovani gledalci, eto nas nazad, pratite Red televiziju, toliko je emisija 2, možda 3. Idemo svakog radnog dana uživo od 14 do 16 časova. Sa nama divno je gošće u studiju, kao što vidite. I nešto što sam možda na trenutak zaboravila da ih pitam, s obzirom da je u subotu kod Candy-a i mene u neredu bila gošća Riza i najavila duet sa njima, ja sada mogu da pitam i vas koliko ste uzbuđene, s obzirom da znam da je Riza nahvalila pesmu, da jedva čeka da izađe i da će uskoro izaći. Da. Vrlo brzo. Mi jedva čekamo. Saradnja je protekla tako kao onako voda kad teče. To je tako sve... To su te energije. Riza je tu negde vaše naše godište. I to se nekako lepo. To popularno kaže lagano. Da. Može, eto, lagano. Ali stvarno sve je u proteklu u najboljom mogućem redu. Spot smo snimili u toku jednog dana. Bilo je fenomenalno. Mislim, iskreno vam kažem, imamo rane po kolenima zato što smo igrale veoma komplikovanu koreografiju koja je onako većinski bila na podu, na kolenima i onda imamo rane. Ne vide se, prekrili smo ih, to je bilo planski. Ali nekako pa dobro da se vidi, da se radi. I pesma je super, onako letnja, brza, jedna čeka. Spotovi su vam sjajni, imate taj duet, da li ste još nešto snimili, koliko novih pesama? Pa evo, sad je bila promocija. Dobro. Da, bila je promocija. Hoćete malo da ispričate o albumu? 6 novih pesama. 6, dobro. Svi pitaju zašto mini album, zato što se sve pesme onako dogodile sasvim spontano. Samo je došla jedna, pa druga, pa treća, pa četvrta, pa peta, pa šesta. I u jednom trenutku smo se pitale sa celim timom onako kolektivno, da li izbacimo dve po dve i ono da se sačeka ili ajde, pošto smo već u letnjem fazonu zato što su sve pesme u tom okviru, da ih izbacimo sve odjednom. I onda smo se svi složili, ajde, mini album. Da ne bude album zato što nema toliko pesama, nego ajde da bude mini album. I onda smo tako sve ono brzo uklopili, brzo snimali spotove i sve je to izašlo. Ja mislim da za Prevenac i za grupu Hurricane i za nas kao album, eto, ja mislim da su dobre pesme, mislim, ulaze u glavu. Ja moram da vas pitam za sam kraj, pošto ćemo uvesti i naredne goste uskoro. Eto, da malo bacimo
publiku neko razmišljanje, neka svaka od vas kaže u kojoj se pesmi pronalazi sa novog albuma. Na usnama. To, u toj pesmi, na, znači pesma na usnama, u toj pesmi se ti pronalaziš. Da. Dobro. Pa ja ih imam više, zavisi od vremena. Naprimer, juče mogla od vremena napolju, da, juče, naprimer, mogla se sluša na usnama, naprimer. Ali na kojoj se ti, u kojoj se ti kao ti pronalaziš? Pronalaziš nešto svoje? Pa ajde da bude leto. Leto? Da. Dobro. Ja isto. Ja sam više onako za pesmu leto. U njoj se pronalaziš. Moram nešto još da vas pitam, gde nastupate, da li želite nešto da najavite, da naša publika zna, možda je negde gde vi nastupate pa odluče da dođu. Vidimo se u Budvi u nedelju. E da, vidimo se u Budvi. Što vam je loše? Vidimo se u Gornjem Milanovcu, vidimo se, jo čeki sad, u Obrenovci, pa opet u Budvi. Još u Budvi, još i puno. Alo, dođite sa nama u Budvu. Znači vas dve morate da nam dođete. Kada ste u nedelju? Se u Budvi? U nedelju pa smo onda trećeg, pa smo devetog, pa smo... ima još datuma. Sada mi je mozak stao da, za to zadužen naš ne, tim. Nema ja. Nema. Jel ovako, isto da najavimo, ko nije još uvijek video, uđite na našem Instagramu. Najavili smo jedan giveaway da bi se zahvalili svim ljudima koji nas prate, tako da možete da dobijete lepe poklončiće. Tako da možete da idete na naš Instagram i bit će izvlačenje 25. u 12 časova, tako da idite se na Instagramu, šta vam kažemo? Neću da kažeš o čemu je reč. Pa neka pogledaju na Instagram. Pogledajte. Devojke, bile ste sjajne. Prvi put smo vas ugostile. Sasvim sam sigurna, naravno, da nije poslednji put. Družit ćemo se, pratit ćemo vaš razvoj, dalje karijeru. Ovoga puta ste nam toliko lepu i pozitivnu energiju unele da... Anči, ti i ja ćemo ostatak dana kao i naši gledaoci. Pa ja ću sad privatno da se čujem sa njima, da meni, veselju da meni treba, provedemo. Obećale su mi da malo dopunim moju energiju. E, ali nastat ćemo se u visokom stilu, zato idemo sad pravac na još jedan spot grupe Hurricane. A ostanite uz nas jer imamo još sjajnih gostiju. Tako je. I vratili smo se nazad, sjajna muzika, sjajan dan, sjajna emisija, pratite naravno kao što znate emisiju 2, možda 3 na Red televiziji svakog radnog dana od 14 do 16 časova, a možda će biti kao što smo rekli 3 sata što znači do 17 časova. Imamo sjajne goste i u ovom satu emisije i ja ću prvo predstaviti jednu mladu damu, slobodno mogu da kažem da sam ja bila njen gost u njenom kraju, da sam se sjajno provela, da je ona danas tu da pričamo o tome i kako sam se ja provela i kakav je festival bio, mislim festival ili organizacija bila u pitanju, ali da najavimo i ono što slijedi u avgustu, a naš narod obožava. Pored mene, sa desne strane Aleksandra, ona je pa, direktor turističke organizacije Guča. Da. Aleksandra, dobro nam došla. Bolje vas sve našla. Hvala vam na pozivu u današnju emisiju. Dobar dan i svim gledaocima. Zaista sam počastvovana što ste me danas pozvali kod pa, vas. Mi smo počastvovane što si ti došla kod nas, pogotovo što ćemo pričati o tako jednom velikom događaju, a nemamo često prilike da viđemo u emisijama da se priča o tome, ali kad, dok nastavimo, odmah da predstavimo kao što vidite dobro poznato lice kamera je i gosta naše emisije. Tako je, kamera je već razotkrila ko je u studiju. Veliki broj ljudi već zna, ali hajde da kažemo, je li tako? Marko Pantić, Ludo Pero, Republika.rs, prvo Pero Srbije, ja volim da kažem. Jedino. Ušlo se nešto. Nemojte da se plašite, nemam informacija danas za vas. Devojke, ni u nama, je li tako? Dobro. Hvala vam što ste me po ovom toplom danu izvukla da dođem ovdje kod vas. I naravno sam se obzirom kako funkcioniš u studiju, da će ovdje biti toplo. Moram da pohvalim, klima radi odlično. Klima radi, pa nego... A naš portal gori zato što, evo, moram odmah da kažem, ekskluzivno snimci prvi sa venčanja Ša i Vanje. Je li u toku svadba? Svadba je, venčali su se, zaigrali su prvo kolo ispred crkve, tako da imamo ekskluzivnog dopisničara tamo, tako da mislim da će cijel dan biti jako zanimljiv. Anastasija, rekla kako je naša kamera razotkrila da si ti naš današnji gost i pre nego što smo te najavile, ali pa mora da ti se vrati. Ti svašta nešto razotkriješ i saznamo ekskluzivno iz tvojih članaka. Znači kako ja kažem, ja čim nemam telefon duže 20 sekundi pored sebe, kreće ovo, gde ću, šta ću. I onda mi se pitao što toliko paničiš? Ja kažem, e, ljudi moji, kad biste znali koliko ovaj telefon brakova prvo može da razvede i da ostavi one nesrećne dece ali sa razvedenim roditeljima. Ali čekaj, odmah da te pitam, kad to spominješ,
nekako nisi do sada to radila. Nisam. Koliko god da si znao i verujem koliko god da znaš, opet ne samo ti, nego sve tvoje kolege mogu slobodno da kažem, i, naravno, imate granice i idete do nekih stvari do kojih se ide, što se kaže. Pa, generalno, u svojoj cijeloj dosadašnjoj karijeri nikada nisam objavio nikakvu neistinitu priču. Mm-hmm. Čak i kada dobijem priču, s obzirom da mogu reći da sam sa stvarno velikim brojem ljudi na našoj javnoj sceni i tekako u dobrim odnosima, logično da ću da pozovem da pitam da li je to istina ili ne. Prvo pitaš. Inače, pamtim reči jedne divne novinarke, generalno i sada je novinarka, ali nije više toliko u tim vodama, to je Vesna Milanović, koja je prepričavala priču, ako mi dođe mlad novinar i da mi priču, a to je BOOM ekskluziva, logično da ću pozvati svoju koleginicu. U tom trenutku mislim da je bila Dragana Tripica, pokojna sa njom u studiju, i da je rekla, ja pozovem Draganu, Dragana mi kaže, odakle ti to? Pozovem Saleta Ignjatovića, on mi kaže, odakle ti to? Znači, čim ti, ono, tvoj krug ljudi kaže da daj, kao molim te, to je ono... Pričat ćemo još, imamo ovdje razne naslove, pa i razne stvari se dešavaju ovih dana. Ali ono što će se dešavati u avgustu jeste Guča festival. Aleksandra, s obzirom da si direktorka organizacije, turističke organizacije Guča, priča nam nešto malo više o tome i eto šta možemo ove godine da očekujemo, a što, po čemu je to toliko specifično? Pa, kolega Marko inače bio naš gost. Jeli, stvarno? Da, da. Ja različio se vremo, dakle, ja tebe znam. Pričali smo tamo. Vi ste sada shvatili. Ne, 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 ne. Ja sam sad skapirao, dakle, ja tebe znam. Mi smo prošle godine na Hajduk Festu sedeli zajedno za stolom. Hajduk Fest? Zajedno večerali. I znaš, pričam o tim događajima u Guči i vidim, lik mi je poznat, ali ne mogu... Kako si rekla ime i najavila koja seti, izvinimo. Ništa sve u redu. Pa dobro, koliko situacija moraš da propratiš, dešava se da... Da, da. Marko je bio u organizaciji prošlogodišnjeg Hajduk Festa u smislu koncerta Slađe Allegro i njenog benda. Marko je bio organizator tog dijela sa druge medijskog, strane, medijskog. Sad ću ja da pronađem, izvini, neke, dok ti pričaš, da malo ljudi vide, hoćemo prvo onda o Hajduk Festu, da malo pogledamo šta se dešava na tom. Evo, ti slobodno pričaj, Hajduk Fest je u stvari... Hajduk Fest je manifestacija koju smo osnovali u cilju očuvanja našeg starog jednog specijaliteta, hajdučkog ćevapa. Međutim, manifestacija se godinama povećavala se broj ekipa. Ove godine smo imali internacionalnu ekipu, kao što si videla, iz Poljske. Probala da, sve ovo što sada ide sve, trenutno da, na televiziji. Da, da, probala si sve naše. Mislim, Guča i sam taj kraj, kao i što Marko zna, kao gost i nekadašnjeg Sabora Trubača, pošto je bio i gost Sabora Trubača, je poznata. Poslovno ili van? poslovno je bio tu. Ma ja sam ogladnila, izvini što te prekidam. Ljudi vi ne sve znate, ovo je bilo sve fenomenalno. Nastavi, izvini. Ove godine, znači, da kažemo, uvod za najveću manifestaciju po nama takvog tipa u Srbiji jeste, naravno, Sabor Trubača u Guči. Ove godine pre Sabora Trubača u Guči imamo i Guča Fest. U okviru Guča Festa imamo dva koncerta. Prvi koncert je Aca Pejovića, 9. augusta. A drugi koncert je koncert Aleksandre Prijović, koji je 10. augusta. I onda od 11. do 13. kreće tradicionalni Sabor Trubača u Guči, koji je ove godine, da kažemo, izuzetno ima bogat jedan sadržaj. Tu imamo saradnju izuzetno sa Sky Musicom, koji nas je preuzeo u smislu produkcije na narednih još 3 godine. Takođe, moramo da zahvalimo i svima koji su se odazvali kudovima, trubačima. Izuzetno interesovanje trubača, znači, ove godine. Ja mislim da nikad nećemo imati više takmičara nego ove godine. Marko se ne slaže sa mnom što se tiče nekih stvari, ali... Kažem, šta će onda kažem šta? Pa, Marko nije za to da se, kažem, neki koncerti ubacuju u takav vid manifestacije, ali eto... Misliš, znači, ove predkoncerte, pred u stvari, koncerte. Ali to je meni fenomenalno. Pričali smo malo pre, mislim, ja i dalje imam taj stav, odmah ću naglasiti, nisam nacionalista. Sad ćemo pogledati još nešto. Ali te godine, kada jeste nekako bio najveći hajp oko Guča festivala, jeste koncert Severine na dan kada je počela akcija Oluja. Tada su svi mediji to izveštavali kako su želeli, tako da ja i dalje smatram da, opet ponavljam, nisam nacionalista, znači sve vere poštujem, imam puno, jako puno prijatelja i Hrvata i muslimana i svega, ali opet sa druge strane,
smatram da taj dan koji je za Srbe jako bitan, ne bi trebalo neko ko je iz te države i čiji su možda preci, prijatelji, kumovi napravili takve zločine da peva... Dobro, nećemo. Samo da obrazložim šta je. Nije politika, ali čisto moje mišljenje. I tada ću vam reći, tada smo zapravo zabranili ulazak u Drgačevo, jer sam ja krenuo spreman sa sve šajkačkom. Molim vas, samo molim režiju, evo ga, snimaj da pogledamo i ovaj snimak dok pričamo. Najbolji deo sa izguče je ovo pečenje. Guča je poznata po gastronomiji. Taj sam kraj je gastronomski kraj. Ako hoćete dobro da jedete, naša preporuka je i uvek znači da se... A ti znaš i sama. Ja nisam smjela sutra dan da stanem na vagu. Pa ja sam kao otišla da ja to posetim, da vidim kako izgleda, da se provedem. Kad ono ja jela i jela. Ona je došla inače na 3-4 sata. I kao to je to. I onda sam ja jela, pa daj probaj. I na kraju tort. Na sve to pa i torta, pa stvarno. Je li vi to tako inače ili... Pa da, kod nas ljudi vole da jedu i dobro. Znači, kod nas, kažem, mi smo poznati po gurmanluku i po izuzetno, znači, bogatoj trpezi i kuhinji. Kod nas mora prase, mora kupus, mora ćevap. Moram da te pitam, tu je bilo takmičenje i zanima me da li se ljudi stvarno onako daju to takmičenje da im je bitno da pobede ili više su tu došli da se lepo provedu, da ispoštuju tu neku, da kažem, tradiciju i onda usput se takmiče. Ili su onako, pa ja bih da pobedim, ja sam dodelila nagrade i meni je bilo sjajno, nisam videla da se iko bunio. Pa nisi dobro videla. Znači ima toga! Pa ja mislim da je ljudima izuzetno, oni se stvarno izuzetno potrude, izuzetno su spremni za to na što dolaze i jako se pomuče i oko ekipa, oko svega. Naravno da je prvi prioritet njihova zabava, da se oni druže. Ti si videla i da kiša nije sprečila da se bilo ko raziđe sa takve vrste manifestacije. Ali naravno da im je najbitnije da pobede. Oni se godinama takmiče dok ne odnesu nagradu. Aha, dok ne bude, pa to je kao u zadruzi. Godinama se takmiče dok ne pobede. Pričat ćeš nam sada i o samoj organizaciji, koliko je potrebno vremena i sve, ali do tada neka nam Marko kaže, eto, video si da su gosti tih koncerta Aca Pević, Aleksandra Prijević, Aleksandra izbacila album, kako ti se dopada? Aleksandrin album i kako generalno komentarišeš njih dvoje, to su kumovi, jel' tako? I malo onako, otkrij nam nešto. Generalno, kada je Aleksandra Prijović u pitanju, ja sam nedavno objavio jednu objavu na svojim društvenim mrežama, ja sam Aleksandra upoznao, ja mislim, druga emisija Zvezda Granda. I tačno sam, bukvalno, ja si dan danas pamtim, ja sam njoj rekao taj dan, rekao, žena, ti znaš da se ja sećam šta si imala u Bučaru. Ona kaže, šta? Ja kažem, ciklama, sak... A to, bila ti je specifika. Imala je nešto u sebi. Prva stvar, videti nekog koja je došla iz neke manje sredine, prvi put se susreo sa tako velikom scenom. Ljudi moji, ona je imala toliku tremu. Sećam se situacije, mi smo stali, mislim, bili ste svi na snimanju emisije Zvezda Granda, znate kako to izgleda. Mi smo stali dole ispod one bine. Njena mama je, ja mislim, 3 ili 4 puta presedala, daću primjer iz Nemačke od nekud, jer su bili stopirani letovi za Beograd da bi stigla. Tada je u tom trenutku, isto se sećam, bio pokojni Milutin Mrkonjić koji je rekao, Borka, ali ovo tvoje dete peva. Evo, ja se sad ježim na te situacije. Prvo, jako mi je bio prošle godine nastup njen u Budvi. Je bio toliko emotivan, toliko dobro, jer je tada izdala svoj prvi album. Tada je se sve to zavrtelo, evo sada i drugi. Ja, koliko sam čuo još neki... Da li ona je jedna od retkih koja nema skandale, a takvu karijeru? Imala je na početku, pokušavale su neke kolege tu nešto da nađu neke tetke, strine, ujkine, drugare koji su imali neke priče vezano za Aleksandru, ali generalno ja mislim da je Aleksandra jedina trenutno, pored Milice Pavlović, moram i to da naglasim, Zvezda Granda koja može se pohvaliti nekom svojom karijerom. Naravno, tu je Rada Manojlović. Ne stavljaju sada u taj trio fantastiko? Ali dobro, jeste trio fantastiko, ali Teta Irović je takmičarka za Zvezde Granda. Ona je se izborila kao neko ko nije ušao ni u polufinale, ni u finale. Znači, Teta nekim svojim dodatnim radom. Mislim da su Milica i Aleksandra definitivno svoju priliku od samog starta, ono, krenulo je to kako treba. E sad kad već pričamo o estradi, ja ću zamoliti režiju. Mi smo pripremili nešto kad ti dođeš, vezano za Slađu Allegro, da ovako malo puste u krajičku ekrana, polako ali sigurno, daćemo vremena režici da se pripremi, a ti polako počne da nam pričaš o čemu se tu radi. E,
Pa, po mom skromnom mišljenju, trudit ću se da ne budem toliko privatno nastrojen, mislim da će ovo definitivno stvarno biti hit leta, ali hit leta kada kažem to je mislim na muziku koju Slađe izvodi. Mislim da je Kraljica kafane nešto što je palilo našoj estradi. Novi naziv pesme koji izlazi danas u 6 na YouTube kanalu Slađa Allegro. Već imate jedan deo pesme objavljen na njenom zvaničnom TikTok profilu Slađa Allegro. I mislim da će ova pesma postati onako prava kafanska pesma. I mislim da će se i muškarci i žene podjednako pronaći tu, ali sama rečenica koju je Šaran napisao, što možeš danas ostavi za sutra, zabrani se ono što ti brane, budi bar jednom kraljica kafane. Mislim da će se svaka devojka... Čekaj, aj polako ponovi taj deo, molim te, evo već vidim šta ti se... Čekaj, mogu da... Možeš. Slušajte, koliko sam puta ovu pesmu preslušao, samo da naglasimo pitanje, naravno, Šaran koncept. Šaran koncept, naravno, Šaran Allegro, Daniel, mislim da se Ganev preziva, da ne pogrešim, ali i Šaran i naravno njegove... Možeš da pojačaš na bubicu. Što nisi smela sada radi duplo. Budi bar jednom kraljica kafane. Evo mi je, pa ja ne mogu da nađem godinama životnu pesmu, evo mi je. Sada će reći, to je rekla inače moja baba kad se je pustio juče da pogleda... Svidjela babi spot, pesma. Baba mi je rekla, jel moguće da si sve ove tvoje ubacio? Inače u spotu se pojavlja i Jovana Ljubisavljević, pojavljuje se Pavle Jovanović, moja koleginica draga Melina Gvero koja isti ovaj posao odradila jutros u vašem jutarnjem programu. Divno! Nekako najveće otkriće ovog našeg projekta jeste i moram da kažem Lara Gvero koja nas gleda sad i verovatno čeka kada ću je pomenuti. To je Melinina ćerka koja je inače prvakinja u hip-hopu. Jo, ja sam gledala njene... Da, ali ovoga puta je malo svoj ples napravila našoj muzici i zaista moram da kažem da je Šaran, kada sam mu rekao zvaćemo Laru, kaže ono šta će ona tamo igrati, kakav hip-hop u Stopanu. Objasnila je svima, je li? Lara je postala glavna zvezda ovog spota i naravno ljubimo i kažemo je hvala puno Laro što si postala... Kraljica kafana. Laro, ljubim te ja i da znaš da gledam često tvoje nastupe i stvarno si sjajna i vidi, ja vidim u tebi jednu veliku zvezdu. Idemo na kratke reklame i vraćamo se brzo nazad u studiju i pričamo o raznim temama. Evo nas nazad i ostalo je malo do samog kraja emisije. Stvarno, ne znam šta bih rekla, sem da ova emisija obećava. Eto, krenuli smo od prošle nedelje sa emisijom 2, možda 3 i već smo privukli ogromnu pažnju javnosti. A ako se sećate, vi koji ste nas pratili u utorak, ostali smo dužno jedno uključenje s obzirom da je kratko trajalo, a da ona ima mnogo toga da nam kaže. Hajde da vidimo da li je sa nama trenutno Žana. Žana, da li se čujemo? Čujemo se, devojke. Pa ti, misli, čujemo i vidimo, Žana. Ja više ne čujem, ja sad samo gledam. Kakve su ovo zazubice? Gde si, šta radiš, kako si? Prvo pitanje. Evo, ćao, bolje vas našla. Nisam loše sonila, sam se malo, pošto su barovi ovde jako bučni, pa se ovako i zabrinula da li ćemo se čuti uopšte na plažama. A u Crnoj Gori je neka nestašica struje, pa se snalazimo. Baš se loše snalaziš. Nego kaži ti nama u kom delu Crne Gore se nalaziš. Pa trenutno sam u Lušici, evo, sa drugaricama i sa decom. Malo da se rasladimo, mada i more jako toplo, tako da nalazimo se. Da li ima nekog još iz zadruge tu po Crnoj Gori? Šta se dešava? Daj nam neki trač. Pa pravo da ti kažem, srela sam Miljanu i Bebicu, u Petrovcu su bili sa Marijom na odmoru. To je... Nisam videla nikoga više poznatog, nisam srela nešto kratko, mislim da su se vratili u Beograd, pravo da ti kažem nisam u toku, evo ponovit ću se, ja sam opet u službi dece na letovanju ovaj put. Žana, s obzirom da kažeš da si videla Mariju, Miljanu i Bebicu, jel su se fino slagali ili?
Kako su yes, ti delovali? Yes. Mm-hmm. Yes, Marija je super. Ja, naravno, imam sve reči hvala za Miljanu. Meni je Miljanica od petka realitija, tako da sa njom sam u super odnosima i bebica je super, tako da... Čekaj, Žana, ti kad se pojaviš takva tu na plaži, molim te mi kaži šta se dešava. Ako mi sad kažeš da ti niko ne prilazi, niko te ne gleda, niko se ne slika sa tobom, ja ću da se naljutim jer ja smatram da smo ti i ja iskrene. Jo, jesmo iskrene, naravno, ali stvarno nekako biram plaža, ono gde nema gužve, prosto mi prija, gde nema puno ljudi, to onako odmaram mozak, dugo i nisam bila fizički sa ćerkom i onda onako biram neke plaže gde nema preterane gužve, gde mogu da se opustim sa drugaricama, sa decom i prosto da se baš da uživamo za naš groš. Mm-hmm. Žana, kako ljudi reaguju na zadrugu? Koliko ti ljudi prilaze? Koliko ljudi želi da sazna kakvi su neki od učesnika sa kojima si boravila u Beloj kući? Kako ti deluju ljudi koji ti prilaze na tu temu? Pa, dobro, moram da priznam da je dosta drugačije nego te zadruge. Ljudi su znatiželjni, nekako ih zanima da li je prosto sve onako kako te je bilo u zadruzi, da li te prikazuje kako jeste, tako da jednostavno ljudima moraš da odgovaraš i na neka pitanja na koja ti se odgovara u tom momentu. Nepoverljivi su da je baš sve onako kako je prikazano, a ja tvrdim da je tako kako je. Pa ti možeš iz prve ruke da kažeš da je stvarno tako, a kada si kod pitanja na koje možda neko ne želi da odgovori, evo jednog idealnog kandidata da postavi pitanje tebi. Sa nama u studiju, ne znam koliko si ispratila, Ludo Pero ili ti Marko Pantić ispred republika.rs portala i želiš nešto da je pitaš, o tako? Želim da je pitam. Žana, dobar dan. Drago mi je što uživaš tu na plaži, iako smo mi u Beogradu na, da kažemo, nekih 38 stepeni. Prvo što želim da te pitam, je li dalje veza bez obaveze ili se tu nešto promenilo od kad si otišla u Crnu Goru? Ne, sve je super i dalje veza bez obaveze. Evo, baš smo se dogovarali danas gde ćemo se kupati sutra, pa s obzirom da nijednom nisam posetila Jazo, Jazmi je onako iz mlađih dana, neka stara rana, volim tu plažu, tako da smo se dogovorili da ćemo sutra naći, pa ćemo se kupati na Jazu. Prosto, ja sam, opet ponavljam, u službi deca ovaj put na moru, došla sam tu da udovoljavam Irini, a sve ostalo mi je onako poredno, tako da ću se sutra sa Markom videti, pa ćemo eto... Jel to znači da je tvoja ćerkica upoznala Marka? Da, jeste, naravno, kako nije, da. Ja... Kako joj se dopada, šta kaže? Pa super, joj se dopada, iako sam se ja našalila više navrata da mogu da idu generacijski na onim Music Week zajedno. Jeli? Pa dobro, sjajno. Ja moram da te pitam, Marko je upoznao i tvog bivšeg supruga, kako se njih dvoje slažu? Marko i Boban se fantastično slažu. Čak je Marko bio, dok sam ja, evo ovdje dok boravim u Crnoj Gori, dok sam na odmoru, zvali su ga u Narod pita, tako da ga je Boban sačekao u Beogradu. Da ne poznaje nikoga u Beogradu i da bi se malo teže snašao, zamolila sam Bobana da ga sačeka, pa je proveo s njim neko vreme tamo, ugostio ga je i sve je prošlo u završenom redu i Boban ima sve reči hvala za Marka. A Žana, da li možemo možda da te očekujemo u Eliti? U Eliti? Ja uvek kažem nikad ne reci nikad. Prosto sam se ogradila po tom nekom pitanju, ništa nije isključeno, tako da ukoliko napravimo neke dogovore i ja i Marko, ukoliko uspijemo da se iskombinujemo, da uđemo, zašto da ne? Ja sam ipak u... treća sreća, kažu. Tako je, kako ne, da. Ne znam, kada se vraćaš sa odmora? Pa kod mene to nikad nije ništa onako striktno i konkretno, ne znam, ali mislim da ću do 1. augusta zbog obaveza koju imam u Beogradu morati da se vratim. Ne znam da li znaš, ali od 9. kreće Guča Fest, a ja mislim da ti kad bi se pojavila u Guči, možeš i tako, pa to bi bio baš fest. Da, pa postoji mogućnost. Kad počinje, nisam čula. 9. je koncert Ace Pejovića, 10. Aleksandra Prijović i onda kad krene sve, nema stajanja. Ja Aleksandru Prijović obožavam, tako da nije isključeno. I ja ću biti tamo, tako da eto možemo da se družimo. Onda možemo i zajedno, strava. I za sam kraj uključenja, reci nam nešto, eto šta možemo da očekujemo u narednom periodu od tebe. Da li nam možda spremaš neke iznenađenja, nešto?
Pa, kod mene se nikad ne zna, pravo da ti kažem, ovaj, što se tiče iznenađenja su mi svaki novi dan nosi nešto novo, tako da bit će iznenađenja, da, sigurno. Dobro, ništa, očekujemo te onda i kod nas u studiju od 1. augusta da nam dođeš. Hvala ti što si se javila. Hvala što si se javila u tom duhu Red televizije sa crvenim karminom, šeširom i kupaćim kostimom. Živeli, uživaj, znamo da je to bez alkohola, inače ne bismo naravno ni puštali da se vidi. Tako da uživaj, okupaj se u tom prelepom moru iza nas i očekujemo te u studiju. Skoro. Samo da znaš, bit će sve u redu. Biće sve u redu. Kod Žane je već u redu. Da. Ljubimo te. Eto, možda i Žana poseti Guča Fest, a do tada taman da nam kažeš kako uopšte izgleda sama organizacija. Sama organizacija već kreće kada se jedan sabor završi i već krećemo sa organizacijom drugog sabora. Pogotovo, kažem, i ekipa iz Sky Musica je izuzetno odgovorna. Odmah krećemo sa pronalaskom. To neka dugogodišnja saradnja? Trogodišnja trenutno saradnja sa Sky Musicom, odnosno BKM-om prvo pa Sky Musicom. Već krećemo, znači čim se završi jedan sabor, krećemo sa pronalaskom, da kažemo, tema za sledeći sabor. Kako ste odlučili da baš Aco Pejović i Aleksandar Pejović nastupaju na tim koncertima i jesu skupi? I koliko traje Guča Fest? Koliko dana traje? Pa Guča Fest traje 5 dana, a sabor Trubača traje 3 dana, znači od 11. do 13. Pa kako smo odlučili? Pa ja mislim posle Prijavićkinog albuma da je svima jasno kako su se svi odlučili na Prijavićku. Napravila neku cenu. Pa ja se u to ne mešam, u to se mešam isključivo Sky Music. Nemoj da se ljutiš što sam pitala, ali vole to gledaoci da čuju. U to se isključivo meša Sky Music. Mi smo tu kao... Na tebi organizacija. Da, na meni je organizacija, saradnja sa njima. Oni su sjajni saradnici, sjajne kolege. Nikola Rokvić, sad me Milan pita, on je u okviru Sabora Trubača. Zato što imamo sjajnu saradnju sa RTS-om. Vi imate sjajne pevače i posle? Da, da. Ide Nikola Rokvić, Stefan Anđelković i Bane Mojićević će imati koncert 60 narodnih pesama. To je koncert koji imamo, da kažemo, 2 godine za redom. Prošle godine su bile neke divne dame, pevačice, Snežana Đuričić, Ana Bekuta i Cakana. One su imale taj koncert. To je dugogodišnji koncert RTS-a, a ove godine muška deo ekipe i Aleksandar Datiranić i on će. Tako da će to biti jedan divan koncert sa njima četvoricom koji će nam dati sat vremena jednih pre... I kako je sad da budem tu samo 2 dana? Pa ne znam, ja mislim da ti je malo da budeš i 10 dana. Ti da dođeš lepo kod nas. Pa kako ste me ugostili kad sam bila, ja mogu malo i da se prestanem na kratko. Ja sam bilo u Guči, meni je toliko bilo dobro. Toliko je bilo ljudi, tako je bila dobra klopa, koncerti, trubači. Ja ono u životu svom nisam videla. Ja svakom preporučujem da ode barem jednom i da vidi kako to izgleda. Da smo mi kod trubača. Da vidimo i kao, nikad nisam bio u Guči. Evo, ja sam prvi put imala prilike sada da idem i jako sam srećna. Čak i za mene Guči. Jer je energija... Mnogo ste veseli. Pa da, mi smo nasmejani. Stvarno je tako, nije sad što pričam jer si ti tu. Stvarno, ja sam to pričala i kad nisi bila tu, da je padala kiša, da se to nije osetilo. Da, ljudi ništa. U jednom trenutku je jako kiša bilo. Ne, ništa. Uda se lepo provedu, tako je. Pa mi smo narod koji je odrastao u muzici, zato i jesmo veseli. Muzika, trubači, izvođači, hrana, lep provod. I to je to. I šta više treba, nikom ništa ne. Sve to što si navela je i na ovom snimku do kog je došla republika.rs. Ekskluzivan je snimak u pitanju. I sada ćemo da pogledamo kako izgleda trenutna situacija. Mislim, šta se to dešava na svadbi Nenada Aleksića Ša i njegove izabranice Vanje. Evo, mi smo došli, Ludo Pero nam je obezbedilo ove ekskluzivne snimke i možemo da vidimo kako je to danas izgledalo. Možemo opet. Možemo još jedan put, zašto da ne. Deja, idemo ovde. Lepa je tema. Venčanica je sjajna, ljudi. Mlada, prelepa. I ako se ne varam, molim te, ispravi, da li je ovo muzička numera iz filma Guča? Pa dobro, ovo je... Što sviraju trubači? Nije. Ne, moja greška. Moja greška. Ali mlada je prelepa. Jest.
Jel će vaš portal, verujem i drugi, biti, jel će vam biti dozvoljeno da ispratite celu svadbu? Znam da postoje onako neko ko ne želi da pusti. Ja to volim da kažem, sad neću opet da imenujem jednu javnu ličnost. Znaš tako, mi smo bili tako pozvani na jedno venčanje. Dobro. I što su vam baš dvoje? Dobili smo od PR-a ovoliku. Onda smo doživjeli takav, ja ne znam koju bih reč trenutno upotrebio, da je obezbeđenje guvalo novinare, da nam nisu davali da uđemo u salu, da su optužili kolegu da im je nestao novac, torbica, mladoženje iz kola, pa je slučajno našao u gepetu, da. I tada smo, ja moram da kažem, prvi put bili ujedinjeni i tada nas se svi plaše. Čak i jedan... A nije prvi put ujedinjeni ste bili? Ne, tu smo bili ujedinjeni da smo se svi do jednog pokupili i otišli. Da smo stajali preko puta restorana i mahali javnim ličnostima koje znamo. Niste hteli uopšte da intervjuš? Šta kad nas niko nije ispoštovao, zašto bi to radili? Nakon to, nedelju dana te svadbe, bila je jedna druga svadba. Dobro. I majka od dečka koji se ženio, sve vreme išla s jednim našim fotografom koji mi je bio zvaničan PR. I sam mu je pričala, samo gledaj da li imaju sve, nemoj da bude kuk od ovih. Znači, uplašuje se kada vide da... Da, i definitivno nekako, moram da kažem, imali smo te jedan krizni period gde su mnogo počeli da, kao ma daj, kao to su novinari, ali kada vidiš šta novinari mogu da ti urade od života... Pa ne zove se džabe sedma sila. Samo kada se igrate sa sedmom silom, evo kako se prolazi. Mi smo mislile da neće biti dalje skandala kad ono, međutim, smeša god. Ja sam čuo da se sutra uveče nešto pravi, da su naravno svi mediji poslani na taj događaj i tako treba da se ugrate kolege. Ja sam se naježila, ja sam se setila prošle godine, kada ste isto svi bili tu i onda neko od tvojih kolega mi je rekao, pa joj, ja ne pamtim kad smo bili ovako, ali ja sam stvarno vas pozvala, mislim, prvo mi smo kolege, ja vas gledam kao kolege. Ide sa druge strane. Mnogo se pojavila, moram reći, PR-ova koji nikada nisu radili novinarski posao. Koji ne znaju šta treba da obezbede kolegama, koje ne znaju kako treba da se ophode prema fotografima. Svi znamo kakvi su, zna se koja je procedura. Prvo fotografi, kobra, toni, pa onda mogu svi ostali. Kobra i sa njim obavezno slika. Moj čaka upada i kroz odžak. Njemu mogu da zabrane, on će da izađe iz nekog celovoda. Ali vidi, sa kobrom obavezno slika i sa njim i sa drugim. Ja moram reći, ja ne znam da li je neko uspeo da napravi paparaco kakav je kobra u Madonu na aerodromu, pa plaža u Jazu, pa uslikanje Novaka Đokovića i Jelene Poljubac na Svetom Stefanu. Ma samo da ti kažem, ja ti uhvatio Madonu, jeo je 3 dana konzerve u šumi, nije se pomokao dok je jedini, nije uslikao, toliko se zainačio. Ja mu nekad kažem... Fotografija je čak završila u Nike-u, ispravim, je li tako? Jer je u tom trenutku Madonna nosila Nike majicu i Nike je otkupio tu fotografiju od kobre. Ali ja moram da kažem, Karin, nisam videla, ali ok. Nisi videla, ja? Ne. Pa ne bih ja rekla, lep si ti život, ceo život imala, tako da možda nisi dobila na ruke, ali si lepo živjela. Ali sam lepo živjela. Kada smo kod svih tih dešavanja što se tiče takvih situacija i nekih drugih, pa i javne ličnosti, koliko javne ličnosti posećuju Guča festivalu? Pa i sam kolega vaš zna koliko, izuzetno mnogo kolega posećuje, samim tim da kažem... Pričamo o tome privatno, ne mislimo na pep. Pa dobro, ali zato kažem, same zvezde koje se pojave same po sebi povlače mnogo drugih zvezda koje dolaze na sabor trubača u Guči. Veliki broj sportista dolazi, čak i najveći... Znači, sportisti vole? Da, sportisti obožavaju. Ja mislim da sportisti najviše vole, znači, sabor trubača u Guči. Jel tamo ima, jel se daju pare trubačima, ili kako to ide? Ja mislim da si to videla. Pa dobro, jesam sad, ali jel se... Samo ovo u mnogo većoj razini. Još više? Da, i po ceo dan se svira, znači, nije samo truba uveče, kao što si ti slušala, nego se truba čuje ceo dan, u svakom lokalu. Neko od tvojih kolega je škljocno kada je bila tu truba pored mene, to je izašlo na svim portalima i tad je baš neko i davao pare i... To je savršeno normalno. Sramota je ne dati pare. Jel tako? Pa ko se najviše otvori? I da li sportisti i muzičari? Sportisti se najviše otvore. Pa to sam htjela da pitam, pošto Ana spomenula sportiste, oni žive nekako ovako, po PS-u, ne smiju da piju, moraju da treniraju. Marko se ne bi složio s tobom. Žive neki onako poprilično život koji onako nije u skladu s njihovim godinama. Ali kad čuješ drugo... Da li oni tamo polude? Ne. Baci para na muziku, popiju koju više. Evo Ana zna, ja nisam ljubitelj ni alkohola, ali kad čovjek čuje trubu, znači može da bude
bude i trezan, to povuče čoveka, znači i da sluša i da daje novac. Ne treba tu ni mnogo alkohola, jednostavno sama ta muzika nosi na takav i, da kažem, uživanje i ponašanja. A jel nosi kod tebe i ogromnu odgovornost taj festival? Ja mislim da ja ne bi spavala. Pa ja od rođendana, što spremam rođendan, da ne pričam sad koliko ljudi, meni nije dobro. Evo, samo što se ne slušim, nisam stigla da jedem. Pa ja uglavnom poslednji dan sabora završim na nekoj infuziji. Završiš? Tako, da, naravno. Dobro. Znači, ogromna je odgovornost. Ogromna odgovornost. Dočekati sve te ljude, biti dobar domaćin, pokazati se u najboljem svjetlu, jer ti ljudi treba da dođu svake godine i da sa sobom povuku još više ljudi ako želimo da taj manifestaciju nastavimo u duhu dobrog domaćina. Naravno, po nama najboljeg. Naravno, što se i podrazumeva. I... Mogu li dodam nešto kada se ispričao o saboru i o svemu? Nešto što je najinteresantnije i nešto čime sam se ja prvi put susreo pre 8 godina, to je svadba. Da, Dragačevska svadba. Mnogi ljudi ne znaju kada dođu na sabor. Dragačevska svadba. Tradicionalna Dragačevska svadba je događaj koji se odvija u nedelju. Ove godine, mislim, vidjet ćemo materijal prosledit ćemo. Ja mislim da je u 11 časova. Prava svadba, ali sve u narodnoj nošnji, žena, oni dolaze na konjima, oni izlaze na binu, daje se pogađa. Samo jedna svadba, je li? Pa to je celokupan, to je kao pozorišna predstava koja se dešava, znači... Ali čekaj, kako vi odlučite? Verujem da se dosta njih prijavi da želi da... Da, to mi odlučujemo, ko će biti. Ali koji su parametri da... Pa biramo najlepšu mladu i najlepšeg mladoža. To su parametri. Znači ima odlučeno za ovu... Nisam još sigurna, ali mislim da ima. Jao, pa ja nisam znala za to. Hvala ti što si nam otkrila. To je tradicionalna Dragačevska svadba. Znači, slobodno, znači možete joj pogledati. Ove godine će biti divna zato što smo uvrstili kulturno-umetničko društvo. Biće mnogo ljudi uključeno u tu svadbu. Znači, biće predivna. Idemo u ovom duhu sa ekskluzivnim informacijama na razne teme, ali pre toga moramo na kratak predah. Idemo na reklame. Dva, možda tri, od 14 do 16 časova, ako ste se sada uključili, došli ste pred sam kraj emisije, ali tamo na vreme da čujete neke sočne pikanterije, premda nam je sedma sila u studiju, dao nam je mnogo ekskluzive danas. Marko Pantić, Ludo Pero. Marko, znaš šta, mi nismo odmah u početku emisije, kao što Ana i ja imamo naviku, pustile sve naslove, zato što smo znale da ćeš ti biti tu, a nismo želele da naši gledaoci ostanu uskraćeni tvog jezika i tvojih komentara. Pa hajde da vidimo, evo ja sam otvorila jedan naslov, samo da nam se pokaže možda na ekranu. Možda nije priključen? Dodaćeš mi telefon, pošto je... Dodat ćeš mi telefon da priključim. Samo, da, ovo je live emisija. Live emisija u pitanju. Mi nekad i zaboravimo da ovu tehnologiju podesimo kako treba, ali evo uskoro će biti na ekranu i ovaj naslov koji je Anastasija pripremila. Evo ga. Sada će i režija da pripremi. Tako je. Evo, kaže, hoće prva da mu kaže, neka potvrdi DNK. Jelena Golubović uverena da je Ina rodila Zolino dete, obelodanila sve detalje o tajnoj trudnoći. Toliko se priča o to detetu, o trudnoći. Ko je Ina? Šta se dešava? Je li Zola stvarno dobio dete? Odakle ova misterija? Krije se trudnoća. Kad je zatrudnela? Upravo sam to ja htio da pitam. To sam baš danas u redakciji komentari sliče. Ajka, bosa se javla. Zora je provela, ako se ja ne varam, 8 meseci u realitiju. Kad je zatrudnula ako se porodila? Ja volim da kažem, nije Deva Marija koja se zatrudnila. Je li ona, ja sad neka se ne naljuti, je li ona neka javna ličnost? Iskreno ti kažem, ne znam, danas kad smo vidjeli ovaj naslov, znam da smo pokušavali da istražujemo i znam da su kolegi u redakciji pokušavali da zaista saznaju ko je dotična persona. Vole ljudi da se vezuju tako za drugare? Pa mislim da da. I mislim da ima mnogo ljudi koji koriste neku medijsku pažnju da bi skrenuli pažnju na sebe, da bi ih neko pozvao u zadrugu. Tako da, eto, neka to bude moj komentar. Ne poznajem devojku, nisam se bavio njenim likom i delom, ali već po fotografiji vidim da je ovo neki fan reality-a koji gleda na sve načine, verovatno, da dopre do sedmice i te čuvene elite koje se najavljaju koje će biti spektakularna. Ma samo kaži, molim te, ili tebi šalju eseje? Ja ne znam, aj sad ovako da iskoristimo ovu priliku. Ljudi,
nemam veze sa televizijom Pink, sem što sam dobar prijatelj sa svim ovim ljudima koji rade na ovoj televiziji, na Redu, na Pinku, što sam dobar prijatelj sa nekim ljudima... Dugogodišnji prijatelj kuće. Nemam veze sa castingom Zadruge. Tako da vas molim, aj što mene, nego što ste počeli članove moje porodice i svakog koga vidite da sam objavio na Instagramu... Ne, počeli su... Ne, šta je? Reci Marko da dogovori na poruku. I onda neki prijatelji koji možda misle da je stvarno nešto hitno, screenshotuju i pošalju kao ljudi. Naravno, i toliko je, prije nego što pročitaš sledeći, stvarno znate da je u toku casting, da možete da se prijavite, da toliko ljudi radi na tom projektu, da će svaki poslat mail ili kako već biti pročitan, tako da budite sigurni da to što vaša prijava, da će pogledati ko treba da pogleda i oni koji budu bili specifični, drugačiji, koji budu odgovarali tom nekom profilu koji treba da se nađe u Zadruzi 7 elita, naći će se. Tako da ne možemo mi da pomognemo. Tako je. Ne radimo casting. I postoje ljudi koji su odgovorni za taj casting, koji biraju na castingu i... I naravno moramo reći koje ni mi ne znamo ko su. Ni mi ne znamo. Da to čisto naglasimo jer to je ti znaš ko je. Reci da pogledaju u mail, poslao sam tad i tad u to i to vreme. Ali svakako da znaju zato što koga da odaberu, zato što svake godine su to neverovatne ličnosti i ostave trag sa svojim životnim pričama. Kad smo kod životnih priča, evo sada ćemo pogledati još jedan naslov, kažu na Pink RS-u pronađena nestala ćerka Ane i Ace. Kažu, zove se Arina i živi u Skoplju. Bulićevi detektivi posle rešavaju misteriju posle tri decenije. Nećemo sve da pročitamo, možete da pročitate na Pink RS-u kako, o čemu se radi, kako je pronađena, da li je, gde je pronađena, sve možete da pročitate na Pink RS-u, ali možemo mi u studiju da kratko prokomentarišemo ovu temu i onda, nažalost, da odjavljujemo današnju emisiju. Pa, ja ću samo reći, s obzirom da znam koliko smo se bavili tokom šestice upravo ovom temom, kada je Jaca progovorio i ispričao detaljno šta je se dogodilo te noći kada je Sana porodila, ću samo reći svaka čast Buliću ako si uspeo posle tri decenije da zaista nađeš svoje dete i zaista ako je to istina, taj verovatno zagrljaj oca i ćerke, mislim da ne može ni da se prepriča, niti da... Ja moram, imaću tu slobodu da kažem da mislim da je Acu i Anu spojila Zadruga. Posle toliko godina, Acu i još ako je ovo istina i naši su... Ja sam nedavno počeo da radim kolumnu koja se zove Ludoperovanje, čak izlazi kao video kolumna na republika.rs i mogu vam reći da je upravo moja kolumna posvećena Zadruzi 6 jeste puklo lažno kumstvo, rodila se ljubav. Zahvaljujući Mileni Kačavendi koja je uvukla Acu Bulića u čitavu priču. I Aca Bulić je sve vreme bio tu kao podrška Ani i rodila se stara ljubav. Čak i ako se sećate, dan kada je trebalo se održi finale, Aca je dao izjavu o ženiću Anu. I možda se stvarno sad će biti još jedna svadba. Možda tri sata, nama će trebati tri. Još jedno da kažeš kada počinje, kada se završava... Sabor trubača počinje znači od 11. do 13. avgusta. Imamo dva predsaborska dana, 9. i 10. koncert Ace Pejović i Aleksandre Prijović. Dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala što ste vi danas došli kod nas u studiju, što ste ulepšali ovu emisiju, što smo ovako lepo pričali sa vama. Nadam se da ćete biti i u nekom narednom periodu naši gosti. Draga koleginice, vidimo se sutra. Vidimo se sutra, naravno. Odmori lepo. U istom terminu mi smo tu kao naše druge dve koleginice, Anđela i Lana, od 14 do 16 časova, novo letnje ruho, dva možda tri, polako ali sigurno, emitujemo se tek druga nedelja, a saznajemo putem vaših komentara da smo vam u startu postali miljenici, da vam je ovo jedna od omiljenih emisija, tako da nemojte ni sutra da propustite šta smo za vas spremili, bit će bombastično u studiju, a vi svakako danas ostanite uz Red, imamo sjajan program i u nastavku.